Dobar dan, ovo je pravi ugao na radio televiziji Vojvodine. Ja sam Ljubica Gojgić. Kao jedan od razloga koji ovih dana deo opozicije najavljuje kao argument za neizlazak na izbore, ponavlja se i ono pitanje kako bismo, ako bismo prekršili bojkot, pogledali u oči Proglasu. Tako je došao trenutak da se izjasni i Proglas. Pred decembarske izbore pojavili su se kao nestranačka inicijativa koja se zalagala da se animiraju građani da izađu na izbore radi promjena u društvu koje su, kako su ocenjivali, neophodne. U delu javnosti i tada su viđeni kao direktna podrška i važan oslonac listi Srbija protiv nasilja. Ako su u decembru otvoreno pozivali da se izađe na izbore, da li sadašnji poziv na aktivnu borbu za izborne uslove zapravo predstavlja prikriveni poziv na bojkot? Gost pravog ugla, Miodrag Majić, sudija Apelacionog suda u Beogradu, jedan od pokretača inicijative Proglas. Dobar dan, hvala što ste ovde. Da počnemo od ovoga ko sme, a ko ne sme, vraćajući se političkim vremeplovom, ko sme, a ko ne sme da vas pogleda u oči. Meni se čini da je ta izjava koju sam isto iz medija video pomalo precenjena i da se pridaje malo možda i previše značaja. Sad, ko sme Proglasu da pogleda u oči, mislim da naročito u društvu u kom su gotovo sve skrupule svedene na minimum, ako uopšte postoje, sad postavljati neke tako visoke parametre odgovornosti, kao što smo videli, vrlo brzo je to počelo i u medijima da se u nekakvom gotovo pašaljivom tonu interpretira. Ja ne mislim da je to suština. Ja mislim da su, što će također zvučati možda malo anahrono danas, da i politički akteri jednako prvo sebe trebaju da pogledaju u oči i mi smo nekako olako prihvatili to i tu jednu mantru da u politici apsolutno nema nikakvih skrupula ni morala, pa sve do one poznate kome je do morala neki ide u crkvu. Ja ne spadam u te ljude, ja mislim da u svakoj delatnosti ipak mora da bude i nešto morala i nešto etike, inače ako baš nema, onda se postaje pitanje uopšte potrebe za takvom delatnosti. Moral ili moralisanje? Pa opet kako ko gleda, znate, mi smo danas došli i tu dotle da je svako pozivanje na etičke ili moralne principe moralisanje, što jeste neka vrsta, jel te, šegačenja sa nečim što ne bi trebalo da bude za šegačenje. A možda je razlog taj što smo gotovo u potpunosti proterali moral iz svega. Mi danas vidimo da se gotovo o svemu što se dešava, pa najnovija je ova situacija o kojoj trenutno pričamo, kao nekakvo univerzalno načelo potegne argument, to je nekakva nova realnost, znate. Nova realnost je ovo, nova realnost je ovo i sad to je kao kategorija koju vi, ako se ne prilagodite momentalno, vi ste nekakav totalni outsider ili moralista. Koja nije lansirana sada prvi put vezana za ovo. Mi smo sa strana koja nam služe kao uzor. Godinama unazad slušamo nova realnost na Kosovu, nova realnost u Evropi, nova realnost u Gornjim Nedeljicama. Dakle, apsolutno, ne, ni najmanje nisam mislio da to pripišem samo ovdašnjem terenu. Znam da niste, nego kažem, mislim, to je nešto što se protura, kažem, već dugo kao nekakav vrednostni model, da ako ne prihvatite nešto što je nova realnost, vi ste, kažem, automatski nekakav outsider, ili ako se pozivate na to da bi možda trebalo preispitati nove realnosti, da ste odmah nekakav moralizator, lažni etičar i tako dalje i tako dalje. Ali se postavlja i ono pitanje, moral sa jedne strane ili skrivanje iza morala, i s druge strane politika kao umetnost mogućeg, politika kao potreba da se stalno vaga i da se dela praktično. I da u tom smislu visokomoralne diskusije nekada ne vode ka cilju. Zavisi šta vam je cilj. Kao što ste malo pre i sami pomenuli pitanje, vi opredeljujete cilj, a onda način na koji do tog cilja dolazite. Ako se vratimo na konkretno ovo što jeste... Šta je ovde cilj? ...našeg razgova. Ja mogu da vam kažem šta je definitivno cilj bio i ostao i verujem da će i ostati za Proglas, jer to je jedina
grupacija o kojoj eto mogu makar u nekom kapacitetu da govorim. Proglas je vrlo jasno na početku rekao i ostao oko toga i ostao i dalje, iako se, kako se sećate, bilo je tumačenje da će se to promeniti, da ćemo se mi pretvoriti u nekakvu političku organizaciju pre ili kasnije, rekao, ne, mi ne učestvujemo u političkoj borbi. Mi smo se, ma kako to, eto, opet može moralizatorski zvučati u ovakvom društvu, okupili kao ljudi koji su uvereni da pored toga što, eto, neka vidljivost u društvu, možda neke karijere koje su iza nas, nisu samo privilegija, nego nose i neku odgovornost u nekom društvenom trenutku za koji smo ocenili da je veoma, veoma loš za društvo u kom živimo. I naš cilj od početka je bio pokušajmo da snagom, ako postoji snaga nekakvog našeg glasa, nekakvog našeg promišljenja, pokrenemo ljude da ih probudimo iz apatije i da im zaista kažemo i pokažemo u kojoj meri smo postali društvo kriminala, društvo korupcije, društvo beznađa, jer to uvek jedno uz drugo ide. I da ih I pozovete da da ih pozovemo glasaju. 17. decembra da glasaju. I to je jedno od najčešćih pitanja i ja ću još jednom pokušati da objasnim. Ono je potpuno legitimno. Mene, ljudi Zašto koji me ste znaju, tada pitaju zašto si tada zvali zvao ljude na 17. glasanje, a a sada sada imaš neku vrstu zovete, u stvari, ali uzdržanosti. prvo moramo da objasnimo ovo. Da li neko, počeli smo toga da li neko treba da se stidi, jel vi konkretno zamerate nekome iz ove grupe? Ovo je trenutak potpisivanja dogovora, proglasa i opozicije i praktično verifikovanje onoga kako su vas ljudi videli od početka. Da to jeste jedna inicijativa koja je bliska veoma listi Srbija protiv nasilja. Zamerate li nešto ljudima sa kojima je taj dogovor potpisan 9. marta, a onima koji su odlučili i razmišljaju da izbori nisu idealni, nešto možda može da se popravi do 2. juna i na izbore treba izaći. Da li taj može da vas pogleda u oči, da parafraziram sada? Apsolutno ni to konkretno pitanje i bilo šta što se tiče proglasa, a i onoga što će se dešavati u buduće, nijednog trenutka nisam, niti ću doživljavati lično, a odmah ću objasniti o čemu se ovde radi. I taj moment kada je napravljen, taj dogovor, ja lično nisam bio prisutan tu, bile su moje kolege iz proglasa, bio je pokušaj proglasa da okupi one, da tako kažemo, aktere, najpre da se podsjetimo, koji su tvrdili i osjećali da su izbori 17. decembra pokradeni. Mi smo otvoreni poziv uputili. Da se neko iz koalicije u vlasti osetio izigranim, nemojte imati dilemu. Podsjetiću vas da smo mi pred izbore 17. decembra jasno rekli, a ja nedavno u jednom razgovoru potvrdio da sam duboko uveren, iako to ne shvataju, da su i glasači pozicije pokradeni 17. decembra. To je jedna malo šira elaboracija, neću je sada preterano ovde razrađivati. Dakle, svima koji se osjećaju da su pokradeni izbori, poziv da se borimo i tu je bio taj minimum minimuma uslova koje je potrebno. Dakle, to nije lična stvar. I tada sam bio svestan, a siguran sam da su svesni bile i kolege iz Proglasa, da načela Proglasa i načela političkih stranaka mogu i tada već biti različita, da ciljevi političkih stranaka i tada već mogu biti različiti, a pogotovo kako vreme bude odmicalo. Ako me pitate za moje uverenje, ja mislim da je greška izlaziti i sada i bilo kada na izbore, sada kada znamo šta se dogodilo, bez da su obezbeđeni minimalni uslovi za fer i poštene izbore. Ali nijednoga trenutka, ja se ne takmičim na izborima, ja nisam politički akter, ja mogu da kažem svoje mišljenje kao pravnik, kao sudija, eto kao neko ko prati taj proces i ko je zabrinut za ovo društvo, da kažem, kao što je tu i rečeno, potrebno je prvo minimalne uslove obezbediti da bi utakmica, kogod u njoj pobedio, kogod na njoj učestvovao, imala bilo kakvog smisla vizavi našeg ustava, vizavi naših zakona. Ako vi želite, uprkos tome što smo mi rekli, napisali, potpisali da to trčite
To je vaša politička odluka za koju ćete vi snositi nekakve političke i takve konsekvence. I ja zaista ni kao pojedinac, ni kao član Proglasa nisam tu ni pozvaniji da vam kažem niste to trebali ili ste trebali da uredite. Mi smo jasno rekli šta mislimo da je ispravan put i ergo šta I mislimo da je to u greška. više navrata. Tako U je. februaru je Proglas izašao sa jednom malo dužom listom Tako je. zahteva. Ona je potom reducirana i u ovom dogovoru sa opozicijom svedena praktično na četiri tačke. Da se sredi birački spisak, da se svim akterima omogući jednak pristup u medijima, ne preranim izborima u Beogradu, a ti prerani izbori tada su bili 28. april, i zajednički izbori u Beogradu i na lokalu. Tako je. Slušat će gledalac i reći: pa dobro, birački spisak postoji u Skupštini, komisija koju čine vlast i opozicija. Imali su već dva sastanka, treba da imaju sada uskoro sledeći. Razgovara se o tome kako da se iskontroliše birački spisak, i predstavnici opozicije koja učestvuje u tom poslu nisu nezadovoljni prvim koracima. Što se medija tiče, i tu postoji, koliko čujem, već sutra razgovor vlasti i javnih servisa. Nema izbora 28. aprila, oni su pomereni za 2. juni, i poslednje izbori u Beogradu poklopiće se sa Sa izborima na izborima u ostalim lokalu, što ste opštinama. vi navodili kao ključni zahtev kako bi se koliko toliko sprečila migracija birača radi prekrajanja Globalizacija, tako je, izborne bolje. volje. E sad, ako je to tako, da li je u Proglasu bilo prostora da bar neko od vas kaže: znate šta, ovde jeste napravljen pomak i možda treba biti realan pa ovo uvažiti, umesto što ste izašli sa ocenom da u ovakvim okolnostima Proglas nema moralno, etičko i društveno odgovorno pravo da poziva građane da izađu na izbore? Pa, odgovor je gotovo u samom vašem pitanju. Budite sigurni, u Proglasu, ma šta ko mislio, ima i tu različitih ocena, sede ozbiljni ljudi. I da smo imali potrebu i uverenje da izađemo i kažemo to što ste rekli, mi bismo to bez sumnje rekli. Mi smo, potrefilo se tako da je to bilo, čini mi se, dan pre ovoga ili dva pre ovog, Objave o spajanju. objave o spajanju, tako je, mi smo jasno izneli stav da to više nije mart, da to više nije ono vreme kada su, jer ovde, podsjećamo, mi smo sada već na kraju aprila, nas do tih izbora deli jedva mesec dana, ako vidimo sad da idu i ovi praznični dani koji se u državi pravilu spajaju, mi možda imamo neki dve i po nedelje efektivne nekakve što kampanje, što pravih uslova da se ovome radi. I mi smo jasno rekli, pogotovo nakon što smo i sarađivali i podržali jasno ideju pravnog tima, ja sam među prvima izašao i rekao da ona potpuno pravno moguća, da nas na jedan fini način, bolji od svega ovoga što je na stolu, pa mi se čini i ovoga čak pravno-tehnički što se sad dešava, upućuje na izbore na jesen, koji bi se odvili za sve lokalne izbore u Srbiji, kako bi trebalo da bude, i da to ostavlja jedan period od okvirno pola godine u kom je moguće izvršiti pritisak na vlast, koji je već postojao, da se zaista ove dve tačke osnovne reše. Da zaista imate mogućnost da prekontrolišete birački spisak u kom je potpuno je to sada jasno, potpuni haos i da je to potpuna nepoznanica šta mi uopšte imamo i u kolikim biračkim spiskovima i da se da nešto prostora na javnom medijskom servisu da počne da obavlja ono što je njegov posao. Čim smo to rekli, objasnili smo da druga opcija izlaska za nešto više od mesec dana od tog trenutka po nama ne ostavlja dovoljno prostora da se tako nešto desi. Istakao bih samo još jedan moment za koji mislim da je veoma važan. U ovom trenutku, makar formalno, obe ove grupacije opozicionih učesnika
se ne odriču, kažem, makar zvanično, od borbe za ova dva uslova, s tim što jedna grupacija koja kaže da izlazi 2. juna, veruje da se to može ostvariti, tako bar čitamo njihove izjave, dok ova druga ne veruje da se to I može ostvariti. zaklanja se iza vas. Ko? Ova druga koja ne veruje da se to može ostvariti, to je ona koja se, kako moj kolega Nemanja Rujević piše u svojoj kolumni, kaže, proglas je postao kao neka vrsta oltara. Zakleli smo se proglasu i sad nema dalje. Dobro, ja sam taj tekst vaše kolege Rujevića doživeo kao potrebu da malo i tako stvari šaljivije predstavi. Svakako niko ne doživljava, makar u proglasu, proglas kao nekakvu vrstu oltara. Ali čak se ne mogu složiti ni sa tim, bar ja ne doživljavam to tako da je sad to neka velika zaklanjanja za proglas. Ali znate, ako su ti činioci koji su kod nas, jel te, u toj političkoj areni, tokom tih prethodnih nekoliko meseci aktivno pozivali proglas da pruži pomoć, bilo u pravničkom, bilo u tehničkom, bilo u organizacionom smislu, da se nekako u toj borbi za uslove izađe, onda je, kako da kažem, nije pitanje gledanja u oči, ali onda je logično da i sada na neki način znamo šta je odnos prema tome šta se tada ali, tražilo i zašto se to da, tada tražilo. Ali sad, da vas pitam, sad kažete, prvo je bilo vlast neće. Kada je vlast, iz razloga koji mogu biti spoljni politički pritisak ili unutrašnji politički pritisak u onome što se posle 17. decembra zove politička kriza u Srbiji, kada je vlast napravila neke korake, prvo je bilo, dakle, napraviti, tražiti uslove. Kada su oni ispunjeni, sada se kaže, ali sada nije dovoljno vremena. Ja sam na sajtu Proglasa našla, podsjetila sam se jednog vašeg intervjua koji ste dali pretposlednjeg dana marta, kada su vas pitali da prokomentarišete izjavu Ane Brnabić koja je upitala proglas ko je to. Vi ste onda rekli, pomalo sam šaljivo, ali i ozbiljno napisao na društvenoj mreži X, da ako ni zbog čega drugog Ana Brnabić danas je slušala, onda ne bi ona i predsjednik pogrešno pričali da su nemogući izbori 2. Tako juna. Je Mi smo prvo. Odavno govorili da je razuman i zakonski rok za izbore upravo taj datum. Pa vas onda dalje pita novinar da li može do 2. juna se očekivati da vlast ispuni. Vi kažete apsolutno je moguće. Kako se od toga da je moguće došlo do toga da nema mogućnosti nikako i da bi bilo do septembra, do jeseni? Evo, odmah ću pokušati da vam objasnim. Prvo, kao što sam i malo pre rekao, treba vidjeti koji su to datumi. Ovo je 29. mart. Tako je, 29. mart, pri čemu to se konkretno odnosilo na tvrdnju vlasti, ako se sećate, i predsjednika Republike, da su netačne tvrdnje proglasa da uopšte ne ostali, nego beogradski izbori mogu biti 2. juna. Pa su se preračunali, shvatili, kad objasnili smo i onda si čak i predsednik Vučić rekao da je pogrešio, da smo bili u pravu, da može 2. juna. Interesantnije da sada kada oni kažu tako 2. Je. juna, evo sad opozicija ću vam reći i vi zašto. Kažete ne može. Tako je. Kraj marta ipak nije kraj aprila, to je prva stvar. Mesec dana puno znači u ovakvim stvarima. A drugi i možda još značajniji razlog zašto lično ja mislim, ja bi se obradovao, kako da vam kažem, ja teoretsku mogućnost mogu da ostavim da će se nešto volšebno dogoditi do 2. juna, ali u nju ne verujem. Kada smo videli način na koji se radi, način na koji se troši vreme tokom tih, ako hoćete, od sredine ili od kraja marta pa sve do danas, postalo je potpuno jasno, nažalost, šta je taktika vlasti. Šta je taktika ne vlasti? Želja da se nešto stvarno promeni, već da se iscrpi vreme i da se tim pomeranjem, dakle, prvo se trošilo vreme, ne može, pa u zadnjem trenutku može. Onda kada može 2. juna, onda narednih mesec dana trošimo na beskrajne rasprave o tome i da je ispalo, vi ako pitate sada predstavnike vlasti, oni kažu mi smo već ispunili prvi i drugi uslov. O tome nema ništa. Pa, vi u ovom trenutku, da građani prosto razumeju, o prvom i drugom uslovu, osim razgovora koji traju, ne postoji ništa. Zato što je umeđu vremenu prvi uslov postao spajanje izbora. Umeđu vremenu je treći uslov prihvaćen pod
kako bi rekao, plaštom narativa, kako se to danas kaže, da su prvi i drugi već ispunjeni, a to je ništa dalje od istine nije od toga. Dozvolite mi još jednu stvar da kažem. Ja sam 25 godina na ovaj ili na onaj način u nečemu što se zove u širem smislu srpska administracija. Mogu bi čitavu emisiju da vam pričam kako to ide inače u srpskoj administraciji i šta u srpskoj administraciji za mnogo manje složene projekte nego što bi bilo češljanje kompletno kompromitovanog izbornog spiska i otvaranje medijskog servisa koji zapravo nikad nije otvoren, šta za srpsku administraciju znači mesec dana? To je trenutak koji je već prošao. Evo, nek zapamti to je reči, pa kad se sledeći put nađemo, isto me tako pozovite na njih. To ne postoji vreme za srpsku administraciju. Znači, mnogo duži vremenski periodi. Ja bih bio veoma zabrinut i da su prihvaćeni izbori na jesen, da li će se uz način na koji se radi kod nas i uz dobru volju, pod znacima navoda, koja kod nas postoji da se to promeni, i do jeseni ovo Pa šta je postiglo. onda poruka građanima? Nikad ovde neće biti izbornih uslova, zato zaboravimo izbore i zaboravimo glasanje. Ne, ni slučajno. Da je to poruka, ja odavno ne bi trošio svoje Nego vreme i šta je ubeđivanje poruka? ljudi. Ja Tako mi tvrdim, zvuči ovo. Sad nikako. ne može u junu, a verovatno ne može ni na jesen. Ne, Šta je onda nisam rekao poruka? verovatno, ja sam rekao da bih bio zabrinut, ali da sam smatrao i smatram i dalje da je u tom roku moglo da se učini daleko, daleko svakako više. Poruka je, dugo će jako ovde trebati da mi dobijemo iole pristojne izborne uslove, ali ne treba da prođe toliko dugo da od države, kakvu smo shvatili da imamo 17. decembra, a to je država potpune krađe volje građana, dođemo do države koja, čiji izbori, makar približno reflektuju volju građana. Gospodine Majiću, jeste li opoziciji koja vas gleda Proglas kao izuzetan autoritet? Jeste li opoziciji govorili posle 17. decembra priču tu o administraciji? Jeste li savjetovali da se odmah krene sa pozivanjem na izveštaj OEBS-ove posmatračke misije, da se počne analiza sveobuhvatna jedinstvenog biračkog spiska. Jer da se krenulo u januaru, i tada su bili praznici, ali da se krenulo u februaru, do juna ima taman toliko vremena koliko će imati do jeseni. Pa se možda moglo nešto uraditi, umesto što se se kao Umesto što šta? prioriteti, umesto što su se kao prioriteti isticali spisak, mediji, pa onda 28. april ili 2. jun, pa onda spajanje svih izbora i sada učestvovanje na jednim, a ne učestvovanje na drugim. Apsolutno, ja konkretno nisam nikada učestvovao u razgovorima sa predstavnicima opozicije iz poznatih razloga, ali moje kolege jesu. Odmah su svi ti razlozi predstavljeni, samo što isto nikako ne bi smeli danas da zaboravimo. Da su minimum prva 2 meseca do ozbiljnih intervencija iz inostranstva protekla u uveravanju građana od strane vlasti da ovo ne da su okej bili izbori, nego su izbori za primer. Vi se sećate dobro da nikakva priča o promeni izbornih uslova nije ni mogla da počne do momenta dok ne dolazi pritisak spolja. Ta negde atmosfera počinje u martu, recimo, ako me seća dobro. U Slušaj, februaru januar, kada vi februar, izdajete proglas mi izdajemo prvi, i ako se pozivajući sećate, i se na kažemo, tako je, mi misiju. izdajemo pozivajući se na misiju, jer smo čekali i izveštaj, mi izdajemo saopštenje i kažemo, kao što ste rekli, jedan širi Da, spisak to je ipak uslova. sredina februara. Tako je. Tako je, u tom trenutku je to dovoljno vremena, međutim, tada još uvek traje uveravanje od strane vlasti da smo mi neprijatelji, da govorimo nešto potpuno netačno, da su to najbolji izbori ikada. Pa se ipak kasnije događa da se vidi da to ne da nisu najbolji izbori ikada, nego oko toga zaseda Evropski parlament, dobijamo potpuno nekakav drugačiju, jel te, situaciju, a sve to troši vreme. I to je, kako vam kažem, moguće je da će neko Da li je sada i za opozicija to trošila proglas
Da li je opozicija trošila vreme? Jer umesto da je fokus bio na biračkom spisku, a to je teži, to je onaj rudarski posao, sami kažete. Ja se slažem sa vama, ali ne razumem kako kažete da je fokus bio na... On jeste, samo što vi sve do marta, da ne licitiramo sada datumima, nemate uopšte odgovor od strane vlasti ne da će vam dati. Oni i dan danas kažu na tim sastancima, niko vam živi neće dati to sa biračkim spiskom što vi tražite. U januaru, februaru, martu od strane vlasti dolazi kakav birački spisak. Ovo su fenomenalni izbori i priča se o A konstituisanjima vlasti i tako dalje. šta vam daje uveravanja da će do jeseni, a i onda će se i do jeseni čuti priča, pa da, ali imamo taj avgust, to su odmori, možda i pola jula. Šta vam govori da će do jeseni, jer verovatno neće vlast reći jeste, u pravu ste vi, ovi izbori 17. su bili Vlast pokradeni, to evo sigurno biračkog nikada neće spiska. reći, naravno, ja I sigurno kuda nisam nas to toliko onda vodi? naivan da mislim da će oni, ali ono što sam mislio i mislim i dalje, dozvoljavam da nisam u pravu, vreme će pokazati, različito ljudi o tome razmišljaju, je da je vlast počela pod pritiscima ljudi i odavde i ljudi koji su učestvovali u tim pregovorima da postepeno popušta ono što je prethodno govorila da apsolutno ne dolazi u obzir. I da nisu održani, odnosno zakazani, vidjet ćemo još uvek da li će biti i održani i kako će sve to izgledati, izbori 2. juna, to bi već došlo do ozbiljnog zatezanja čitave stvari, jer je očigledno da je vlasti ipak u sve što pričalo o najboljim izborima, pa do toga da ih baš briga ko će izaći, jako bitno da se opozicija pojavi na tim izborima, kako bi se, samo da to, kako bi se ta bruka od 17. decembra zatvorila i kako mi više tu ogromnu zjapeću ranu, mogu slobodno da kažem, bismo zašili i nastavili dalje kao da se ništa nije Ali dogodilo. kažete, trebalo je zatezati, i to čujem i od drugih vaših kolega iz Proglasa, trebalo je još dodatno zatezati jer vlast bi popustila na još nekim mestima. Ovde je bio direktor ODIR-a, te sekcije OEBS-a koja je zapravo pisala izveštaj i organizovala posmatračku misiju. Oni su se obavezali da dolaze na izbore lokalne, što inače ne čine drugog. Oni su ovde razgovarali sa najvišim zvaničnicima, izrazili kao uverenje da ostaju pri svom izveštaju i 28 preporuka koje treba ispuniti da bi se stvorili uslove za fer izbore, ali izrazili, čini mi se, neko uverenje da vlast to radi. Ambasadori Evropske unije, Sjedinjenih američkih država, koji su jako važni, naročito ovaj drugopomenuti, takođe kažu da im nije jasno da koncept neizlaska na izbore ne razumeju. Šta onda da je uverenje da bi neko građana na ulici nema? Šta onda daje uverenje da bi neko dodatno zatezanje, kako vi kažete, odnosa sa vlašću dovelo do bolje startne pozicije za beogradske lokalne izbore? Gospođo Gojgić, ne zatezanje, možda je nesrećna reč radi zatezanja, nego radi borbe za ono šta nam je oteto od države. Meni se čini da se to povremeno gubi iz vida. Otimanje prava na izbor od građana ovih. Ja nisam ni ambasador strane države, niti me, osim u jednom normalnom ambijentu u kom mi živimo sa stranim državama, je za mene rukovodeće šta kaže ambasador strane države vis-a-vis toga šta se na našim izborima dešava. Ali to jeste To kontekst i jeste to je kontekst, vrlo ali važno. mi smo ti kojima je pravo na izbore oteto. Ako to ljudi ne shvataju, s tim što ja verujem da ljudi to jako dobro shvataju i sada dolazeći ka vama i svaki dan u razgovoru s ljudima koji bukvalno na ulici to pitaju, ljudi su svesni šta im je urađeno 17. decembra. Ne samo 17. decembra, nego čega je to dokaz bio da mi ovde pravo na izbor nemamo. Naše ustavno pravo na izbor je neko oteo. Ovo je borba da to vratimo, ne zatezanje radi zatezanja političkog sa vlastima. Kogod da je u ovom trenutku taj koji mi otima meni i građanima izbor, ja bi I zatezao to u ste borbi vi, sa njima. gospodine Majiću, ako smem da zloupotrebim pa da kažem Naravno. gledaocima, vi ste generacija koja je glasala od uvođenja
više stranačje, Otkrili ste nešto što nije trebalo. ako se ne varam. Tako je. Dakle, kad vi kažete više puta u ovoj emisiji, mi smo posle 17. decembra shvatili da su izborni uslovi takvi, da je izborna volja građana pokradena. Mnogi će vam gledalac reći, nismo mi to shvatili 17. decembra, nismo mi to shvatili 17. decembra da onaj ko je na vlasti uvek je u prednosti kad raspisuje izbore. Da se to znalo 24. septembra 2020. Da se to znalo i 91. godine, da se to znalo i 96. i 7. godine na lokalnim izborima svakako, u Srbiji. Ali molim vas da taj to ne sistem nikada nije bio nikada on idealan. Nije bio, ne, ide, nemojte ni tu da relativizujemo, ljubice. Dobro. Ne govorimo mi o idealnim ni tada ni sada sistemima. Ono što ja, a ne isključujem mogućnost da sam bio naivniji od većine naših građana, kako vi kažete, ja to zaista ne isključujem mogućnost. A isto uverenje dele i članovi Proglasa, pričao sam sa njima o tom. Ja sam znao 17. decembra, i to mnogi pitaju, da mi ne da nemamo idealne, nego nemamo nikako ozbiljne izbore. Ali nisam znao da se organizovano dovoze ljudi koji nemaju pravo glasa na tim mestima. Niste to čuli 2022. godine? Ne, ja sam u čuo, kampanji ali dokaz o Stranke tome slobode koliko i pravde. Je to masovno. Koliko šta se, je, koliko samo, je samo to sekundu, masovno? Da kažem, da se to radi na taj način, na takvoj skali, zatim, da su naše brojke, Sofija Mandić je pre neki dan o tome vrlo odgovorno i detaljno govorila koliko se razlika, ona je bila i članica izborne komisije, da su to zaprepašćujuće brojke o kojima mi trenutno govorimo o razlikama između onoga što je stvarno stanje i onoga što je u spisku, da imamo otvorena korumpiranja ljudi koje se slikaju u kamerama, a za koje naša tužilaštva, apsolutno i mene lično, kad sam ih pozvao da reaguju, upozoravaju da ih ne uznemiravam i tako dalje. Dakle, da imamo posla sa sistematskim otimanjem volje birača od strane države u kojoj su uključeni policija, ministarstva, dakle, sam vrh države koji bi trebao toga da nas štiti. I to nije postojalo 17. decembra. Pa vi Vidite, sami ja ne tvrdim govorite da nije postojalo. Ja kažem da nisam zaista znao ni blizu koje su razmere. Ja sam znao da ljude pritiskaju na poslu, jer su mi se neki od njih i obraćali. Ja sam znao toga, i da ljude se maltretiraju, to ali da ih dovoze to u ovim brojkama, da ih razvoze, da vrše takvu vrstu štelovanja spiska kakva nam je crta pokazala o tome da se neki raseljavaju na neka mesta, a neki useljavaju. Ja Ali to vi zaista kažete, ne znam, možete vi znali. Malo pre ste rekli, ja to nisam znao. Administracija je, koju poznajete iznutra, je spor sistem. Vi vrlo dobro znate da administracija, ako je to sve tačno, to nije moglo uraditi u nekom kratkom roku. Vi ste sigurno pratili izbore 2022. godine kada se govorilo o biračima koji se dovoze, koji uzimaju državljanstvo uoči izbora. Prosto je neverovatno da se 17. decembra poziva da građani izađu i izbore se za društvo u kome će i izbori biti organizovani na drugačiji način, a da to 2. juna za beogradske izbore neće važiti i sad sledeći apsurd važiće na lokalnim ne, izborima. Ne, to je pojednostavljeno. Prvo, ja nisam rekao da mislim da će važiti ni na jednim ni na drugim. Ja mislim i ponavljam da je moje duboko uverenje da mi nemamo izbore u ovom trenutku kad god da ih zakažete. Sa onim što sada znam, vi to, to naravno, pa jedini, da, vidite, da, dobro, to da. Jeste jedini izbori koji mogu da, biti da, su da, fair da po Ustavu. Znači, vi možete nazvati šta god hoćete izborima, ali jedini izbori koji su izbori su fair izbori. Ja ne mogu vas da uverim da ja 17. decembra nisam znao razmere ni blizu krađe koje se ovde odvija sa izborima, da je ona dramatična. Ja nisam 17. decembra, ja sam znao da postoje različite neregularnosti, ali ja sam 17. decembra shvatio, ili 18. ajde da ne budem potpuno, da mi šta god radili na izborima, mi rezultate znamo 16. Ja to nisam znao. Ako ste vi znali, ne shvatite me pogrešno, ja vama čestitam na daleko većoj pronicljivosti od mene, ja zaista to nisam znao. Ja sam tada... Da ne znamo, ali zar se nije ispostavilo ja sam da ne znamo shvatio rezultate? Da mi izlazimo na izbore kao dekor i da se rezultati u tom trenutku kad mi izlazimo znaju. Gospodine Majiću, nisu se znali rezultati izbora u Beogradu
16. u Beogradu je situacija takva da nije mogla da se napravi vlast posle izbora. Dobro, sad da ne ulazimo Dakle, u tu polemiku, da li ona stvarno nije mogla se ne, mogla je da napravi se ili je napravi to poslužio kao razlog da se mogla je ti da se izbori napravi ponove? izvlačenjem Pa poslanika naravno, naravno, iz ne govorim o opozicionog tome. korpusa. Da. Govorim Ali o daleko od toga da je ono organizaciji brojeva što se koji sam ja dogodilo da se se znalo 16. sva... Ja apsolutno sada sa ovim što znamo, sa ovim što su utvrdili strani posmatrači, CRTA, znači kredibilni posmatrači ovde i prezentovali nam, način na koji se ovde manipuliše biračkim spiskom, za mene je razmera te organizacije, uključujući, zaboravili smo i to da kažemo, i ono čega smo bili svedoci i nakon sad ovih izbora, u periodu navodnih priprema za popravku izbora, dovođenje iz Male Krsne, čini mi se, ljudi i ko zna koliko takvih primera, za mene je to, bez obzira što možda ne verujete, bila potpuna novina. Ja sam shvatio da mi na izbore potpuno u ovom trenutku izlazimo kao dekor. Kako onda objašnjavate činjenicu da oni koji se, citirajući vas, sada zalažu za bojkot izbora 2. juna, ne izlaze na izbore u Beogradu, To nemojte a mene da pitate. izlaze, ne, To je njihova politička... pitam vas za komentar kao posmatrača, Pa ti si... naslanjajući se na ovu ocenu, niste znali kakvi su izbori i sada kada znamo, znači, zagovara se bojkot u Beogradu, a izlazak na izbore u Novom Sadu. Za mene su sve to zbunjujuće poruke, za mene kao mene, ali to nije pitanje za mene. To je, oni su ljudi političari. Kao što smo na početku rekli, kod političara važe nove realnosti. Samo da vas I ne kod nas, pitam. kod ljudi koji se trude da ovu čitavu stvar posmatraju principijalno u smislu borbe za to da nam se vrati oteto pravo, da nam se zaista vrati oteta država, ne u figurativno, bukvalno, ja sam to i rekao i izložio se novim kritikama, mi smo trenutno u poziciji društva kao putnika u otetom Da li avionu. I se sad se mi prilagođavamo novoj realnosti i oteto pričamo pravo čeka nekakve... se da vam neko vrati Ne, ili ne, se ne, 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 ne. Morate se borite za to. za oteto pravo Pa bori naravno. korak po Pa ne, ne, korak ne. Samo je tamo gde je pitanje... moguće kako pita se javno vaš podržavalac Janko Baljak. Svako se bori prvo onako kako misli da je najbolje. Tu mi nismo nikome rekli nemoj se ovako boriti, niti smo pozvali nemoj ići ili idi. Svako se bori onako kako misli i sa onim s čim misli da Ali moram da raspolaže. vas pitam, početkom maja krenuće se sa tribinama proglasa i mitinzima po Srbiji, na kojima će građani i građanke biti pozivani da uđu u borbu za ispunjenje izbornih uslova. Šta to znači? To znači da ćemo Da li je najpre borba za ljudima... ispunjenje uslova drugo ime za bojkot? Ne, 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 ne. To se stalno imputira. Ne. Građanima ćemo najpre, prvo smo snimili jedan film koji je emitovan za sada samo na dve televizije i znamo da neće biti emitovan o tome šta se zapravo desilo 17. decembra, prikazivati ako budemo u prilici, ako nas ne spreče, jer su nas po Srbiji sprečavali i Ali pred će svima. vas pitati, građaninu je poruka potrebna na jednom vrlo jasnom nivou. Borba za ispunjenje izbornih uslova, da li je to bojkot? To će vas pitati, evo možemo da se okladimo. Vrlo moguće da Šta će hoće. biti vaš Ja odgovor? nikome lično neću govoriti, e, nemoj da glasaš ili idi glasaj, to ću ostaviti, ali ću se boriti da vidi šta se dogodilo, da čuje od ljudi koji su sa ove strane i pravnika i nepravnika, možda pravnika na prvom mestu, šta se stvarno može uraditi i da onda sam donese svoju odluku, hoće li ili neće da u tome učestvuje. To je ono što mislim da je Hvala. naš cilj. Mi nismo političke stranke. Hvala što ste govorili za pravi ugao. Miodrag Majić, sudija i jedan od inicijatora proglasa. Ostanite uz RTV. Vidimo se ponovo u ponedeljak u 17.20.